moji matori. Satovi su stali jutros. Vreme se po tanku i kazaljci prelilo. Prošlost mi njuna bila pod nos. Slabo se šta promenilo. Postoje stvari koje su neprepričive. Svi verovatno o Gagi Nikoliću sve znamo. Ja sam imao tu sreću i zadovoljstvo da smo radili, da smo sedeli u bifeu pozorišta zajedno. Kad vratim svoj film u svom životu, imao sam sreće da sretem neke velike ljude. To je, puno sam razmišljao o njemu i Mileni, kao primjer i mnogim našim drugumcima tih generacija. Šta bi bilo da su se rodili negde drugde? Ko bi oni bili? Mislim da bi to bio Belmondo, mislim da bi Milena bila Meryl Streep. Gaga je bio šmeker i na sceni i u životu. Pomagao je nama klincima od toga da ti gure neke pare, da kaže vodi devojku, nemoj da nemaš para, do toga da davo nesebične savete. I za njega bih rekao, ja sam zato ovu majicu i obukao danas, to je bio Superman moje generacije, mog života. I ima stara rečenica, sve što u životu stekneš kad umreš, ostaće nekim drugim ljudima, a ono što si bio ti, ostaje samo tebi. Gaga je mnogo toga ostavio samom sebi, a nama je mnogo toga oduzeo svojim odlaskom. No, sećanja žive, filmovi žive, pozorišne predstave žive i Gaga žive. I nadam se da je jedna od najvažnijih figura umetničkog sveta upravo bio on. Hvala mu što je bio moj prijatelj.